A sada će nam se, ja ću sad malo da ubrzam sebe još, će nam se pridružiti jedan čovjek koji je pričao na našem, prvi put pričao na našem događaju pre 5 godina i bio nam gost još nekoliko puta. I ovde se njegova kompanija spomenula više puta, a to je Branko, osnivač Nordeusa, naš veliki prijatelj i hvala mu što je ovde. Branko je inače malo predoleteo, samo da bi bio večeras ovde s nama, tako da hvala i za to. Izvoli. I letim opet u 4 ujutru. Na svim kontinentima, u svim državama, postoje 2 grupe ljudi. Jedna grupa, koja je, nažalost, u većini, prođe kroz život, ne brinući mnogo o tome kakav uticaj ima na ostatak ljudi oko sebe. Druga grupa ljudi, a to ste vi, je ona koja u svom životu napravi razliku. Vi ste ovde jer duboko u sebi želite da napravite razliku. Ja sam Branko, odrastao sam na Konjarniku, u učiteljskom naselju. To je kraj u kom si igrao dosta dobar basket, ali su se, nažalost, radili neke druge stvari dosta dobro. Tako da, nije smešao, nažalost, tako da dobar deo dečaka s kojima sam ja išao u školu igrao taj basket danas ili nije živo ili u zatvoru. Kad sam imao 11 godina, bila su dosta teška vremena, mnogo teže nego danas ovde. Dobio sam patike za rođendan. Par dana kasnije sam te iste patike morao da skinem pred nešto starijim momcima preko puta Ustaničke i da dođem kući mokar s polja od kiše, iznutra od besa i bola. 12. rođendan sam proveo u Tiršovoj u bolnici zbog operacije slepog creva, ništa specijalno, ali je 3. noći u krevetu pored mene momak istog godišta koji je ranjen u Bosni granatom preminuo. To su sve teške stvari i verovatno su odličan uvod u neki jako tužan film. A rezultat tog uvoda je zapravo to da sam ja pred vama i pokušat ću da vam objasnim šta je pravljenje razlike. Ljudi koji ne prave razliku se mogu lako prepoznati po retoričkom pitanju ma kako ja mogu da napravim razliku? I onda nastave da prate sudbinu. A ja bih voleo da sa grupom ljudi koji želi da napravi razliku zapravo vratimo to na osnovno pitanje, to je kako vi možete da napravite razliku i da probamo da nađemo neki smislen odgovor. Je li to okej? Okay? Znam da možemo. Dakle, razlike koje morate da napravite da biste dobili permisiju da nastavite da pravite razliku u životu, ukoliko pričamo o preduzetništvu, generalno o bilo kom radu, je razlika za vaše korisnike. Vi morate da razumete šta su njihove potrebe i da napravite razliku u njihovom radu ili životu. Kada to budete uradili, pozitivnom povratnom spregom za sve inženjere u publici, ćete doći do dodatne energije, dodatnih resursa da napravite još veću razliku i za te iste korisnike, ali i za mnoge druge ljude. Daću vam primer iz naše priče. Dakle, nakon ovih teških, tužnih godina, moj život išao otprilike Slavkovom putanjom, dakle, otišao na stranstvo, nije Facebook, nego Microsoft, vratio se kući, slični razlozi i osnovao Nordeus. To osnivanje je zapravo bilo skoro godinu dana sedmodnevnog šestočlanstvog rada u timu od 3, a nešto kasnije 5 ljudi, gde smo mi pokušavali da napravimo proizvod, to jest igru, koja će napraviti razliku u životima naših budućih korisnika. Sve sa nadom
da taj vrlo nesavršen proizvod koji je bio polugotov, sa puno problema, zahtevao da cele noći neko bude budan i resetuje servere i tako dalje, uspeli smo da napravimo neku razliku za nekih 30.000 ljudi tokom prvog meseca, što je bilo dovoljno da nakon otprilike 3 nedelje možemo da otplatimo servere koje smo iznajmili u Nemačkoj i krenemo da reinvestiramo te prihode u marketing, to jest da probamo da dotaknemo više ljudi i njima ponudimo razliku u vidu dobrog osjećaja i neke zaradosti koje je igra pružala. Onda to ide u krug i otprilike nekih 150 miliona korisnika kasnije i svake zemlje na svetu smo u situaciji da imamo permisije ne samo da pravimo razliku za naše korisnike, ne samo u jednom proizvodu, već da pravimo razliku u životima ljudi i onih s kojima radimo i onih koji su oko nas. Što mi je dobar uvod za drugu stvar koju vi možete odmah da radite i ne zahteva, mislim, lepo je ako imate permisije od korisnika, jer će vam olakšati dalji posao, ali i bez toga vi možete da pravite razliku u životima ljudi sa kojima radite. Dakle, to kako se vi ponašate u radu i na poslu je zapravo ono što ljudi zovu kompanijska kultura. Ako vi svojim primjerom pokažete da ono što je, na primjer, u Srbiji, ali i u inostranstvu, vrlo, vrlo česta pojava, to su konstantni izgovori zašto nešto nije, zašto neće tad, zašto ne valja i ostalo. Ako vi svojim primjerom napravite okruženje u kom je sramota imati izgovor, ako napravite okruženje u kom je svakodnevnica učenje, napredak, pokušaj da budete najbolja verzija sebe, by the way, Jelena, odličan ovaj headline za original, ako napravite okruženje u kom, kada završite svoj posao, vi pitate kome je ostalo najviše pa da mu pomognete, i ako te ljude pošaljete srećne kućama, vi ste napravili ogromnu razliku u njihovim životima i životima njihovih porodica. I za to ne treba novac, naravno može da pomogne, može mnogo da pomogne. Ja verujem da kompanije trebaju veći deo svojih izdataka da ulažu zapravo nazad u ljude koji je čine, to je ono što mi radimo, ali i bez novca može puno da se postigne. Evo daću vam primjer od prošle godine, koji je koštao, ne znam, 100 eura. Ja sam poslao na 160 adresa, na 4 kontinenta, novogodišnju čestitku svim roditeljima naših zaposlenih. I u čestitci sam se zahvalio na tome što su svoju decu izveli na pravi put i pomogli da oni postanu takvi vrhunski profesionalci kakvi su danas i da prave toliku razliku i za korisnike i za ljude u kompaniji, ali i za svoju zajednicu. Koštalo je 100 eura, a efekat je bio fenomenal. Verujem da ima puno roditelja u publici i ja jednog dana želim da neko meni pošalje sličnu stvar za moju decu. Treći vid razlike, koji takođe možete da pravite, jer znam da možemo, je razlika za našu zajednicu. To je ostalo meni poenta ovog događaja večeras. Dakle, naravno, razlika za korisnike vaših proizvoda i usluga, pa permisija, pa pozitivna povratna sprega, pa razlika za ljude koji s vama prave tu razliku, sve će to mnogo, mnogo uvećati razliku koju možete napraviti za vašu zajednicu, ali opet to nije neophodan preduslov.
Vi već danas možete da pričate sa decom iz komšiluka koji ste možda neki svetionik zbog toga kako se ponašate, šta su radili u životu, da im pomognete da oni izaberu pravi put i donesu dobre odluke. Možete da se vratite u svoju školu i uradite isto. Za kraj, hoću malo da obrnem tezu publika, govornik, aplauz. Ja bih da aplaudiram vama, zato što ste vi ljudi koji će napraviti razliku u ovoj zemlji. Hvala. Branko,